Povišena telesna temperatura, sunčanica, glavobolja, ubod insekta, crevne viroze, sve su to tegobe koje mogu da nas zadese za vreme odmora. Upravo zbog toga je obavezna mini apoteka koju treba da ponesemo bilo gde kad krenemo od kuće. Nosim ovako ove za prehladu i za temperaturu i za pritisak. Probiotika i neke lekove još za kvastobolje. Samo brufen ponesem, to je to. Da bi proveli odmor bez stresa u potpunom užitku, stručnjaci ipak znaju najbolje šta nam je sve od lekova potrebno. Najbitnije je pri ruci da nam budu lekovi protiv bolova, zatim tablete kod alergije, za temperaturu, ko ima problema pri vožnji, pri putovanju, trebaju mu tablete za putovanje. Zatim zbog promene klime, hrane i vode na letovanje je potrebno poneti neki od probiotika. Ukoliko putujemo kolima, obavezan je set prve pomoći koji nam može poslužiti ukoliko dođe do neke povrede za vreme odmora. Set za prvu pomoć sme da se otvara ako je naravno potrebno da se otvara, ali čim se otvori njegova važnost je istekla i mora da se u auto kupi nova set prve pomoći koja je važeća. Rok trajanja je 5 godina. I u set prve pomoći ulaze zakrivljene makaze, gaze, pribor za veštačko disanje. Iako uvek krenemo zdravi, putna apoteka je tu za bezbrižno letovanje. Poslušajmo savete stručnjaka, a ukoliko je naša destinacija inostranstvo, obavezno je i putno zdravstveno osiguranje.